Sada da kažem da smo mi, možda taj posao se ne vidi, mislim, ne vidi se zato što se radi sa papirima, sa dokumentacijom, tu su javne nabavke i tako dalje, na to sam mislio, znači mi smo već preko javne nabavke dobili dobavljača za mazut koji će nas snabdevati u nastupajućoj grejnoj sezoni. To je NIS Novi Sad. Sa njim smo potpisali ugovor pre nedelju dana i znači mi smo obezbedili jednog sigurnog i kvalitetnog dobavljača koji je sposoban da nas prati u nastupajućoj grejnoj sezoni. Dalje smo preko javne nabavke dobili transportera za mazut, da postim iz rafinerije Pančevo, imamo dopremanje do Pirota, do Energane Senjak. To je, znači, dobavljač koga smo dobili, to je Euromotus i sa njim treba da potpišemo za neki dan ugovor, tako da su te dve najbitnije stavke završene. Znači, dobavljač za mazut i ovaj transporter mazuta. Tako da mi sada sa njima možemo da krenemo u realizaciju plana nabavki mazuta za nastupajuću grejnu sezonu. I mogu da kažem da smo već prikupljamo sredstva, likvidna sredstva, kako bismo avansnim uplatama obezbedili. Mi imamo negde oko 200 tona zalihe mazuta u ovom momentu i bit će potrebno otprilike još toliko da obezbedimo, negde oko 400 tona. Od ukupno 500 koliko može u ovom nadzemnom rezervaru da bude smešteno. A nakon toga, putem sukcesivnih doprema, idemo dalje. To znači da bismo mi imali zalihe za oktobar mesec i za novembar, što je apsolutno bespredmetno pričati da li će početi grejanje, kako će početi. Znači, što se tiče gradske toplane Pirot, situacija je veoma jasna. E sada, da kažem još jednu stvar. Veoma je bitno da kažem da smo mi u obavezi da vratimo preostale količine mazuta prema robnim rezervama. Da pomenem, to je bila 2012. godina, izuzetno hladna zima, a bilo je naplaćivanje po metru kvadratnom. I normalno to je ostao taj deo duga, tako da i to ćemo sada u toku avgusta i septembra, pored ove nabavke koje sam rekao, dodatnih 200 tona, vratiti nekih 700-800 tona robnim rezervama, tako da onaj teret koji smo imali u 2012. godini polako eliminišemo, ali mogu da kažem da je sa primjenom tarifnog sistema, odnosno merenjem, situacija se radikalno promenila, jer pazite, metar kvadratni nije samerljiva kategorija, to je fiktivna kategorija, a kod kilovat sata toplotne energije se zna koliko se isporuči, ima se koja je cena i onda je princip ekonomije samerljivosti sada prisutan. I to je veoma bitno napomenuti da ovo ulaganje su omogućila da se pređe na takav tarifni sistem. E sada, vidite, ova ogromna ulaganja normalno da podrazumije velika finansijska sredstva, ali je veliki uspeh za to planu da imamo i ulaganja i da držimo grejnu sezonu tako da jednostavno obavljamo i remonte, tako da apsolutno da kada stigne grejna sezona onda nećemo o ulaganjima, nego će se govoriti kakva je temperatura spoljašnja i da li je grejanje u redu. A ja mislim da smo mi to uspeli da uradimo, a normalno to sledi za nastupajuću grejnu sezonu i za naredne sezone.